neko nije napravio takvu atmosferu u klubu Trn kao Rada Manojlović. Atraktivna pjevačica koja svojim izgledom i seksi nastupima nikoga ne ostavlja ravnodušnim, a pogotovo muškarce, potrudila se da posjetiocima pruži nezaboravnu noć koju će još dugo pamtiti. Atmosfera kakva je vladala na koncertu je bila nezaboravna, a Rada je zajedno sa publikom izvodila svoje najveće hitove Marakana, Nikada više nije meni. Prilikom izlaska na scenu nastala je prava ludnica, a spektakl je bio zagarantovan. Manojlovićeva je pokazala odlične vokalne sposobnosti, a osim glasom prisutni su bili oduševljeni njenim stasom. Da je zaista veliki profesionalac govori i to kako se tokom, ali i nakon fenomenalnog koncerta, strpljivo fotografisala sa svojim fanovima. Kako je rekla, nije mogla odbiti svoje obožavaoce jer su i sami došli zbog nje. Posle duže pauze Rada priprema novi album koji bi trebao biti objavljen u septembru. Novije pjesme imaju i zanimljive naslove, pa smo je zamolili da nam otkrije neke detalje sa albuma koje fanovi željno očekuju. Dovoljno dugo čekali, jer od prošlog albuma je prošlo 3 godine, od dueta sa Cvijom tačno godinu dana i mislim da je vreme za ovako jedan pravi bum. Jesen počinje vrlo, vrlo vrelo i žestoko što se tiče sa moje strane, što se tiče mojih pesama. Pa što bi mogla da najavim? Evo, ono što smo dugo najavljivali, to je duet sa Cvijom i sa DJ Vujom Makarena, koja je fenomenalna pesma. Evo neki nazivi pesama, na primer Glatko, Gratis, Metropola. Mislim da će Metropola, očekujem da ovde napravi stvarno veliki bum. A Glatko će sigurno... Nadam se da će proći Glatko. Da li inače u karijeri sve išlo Glatko? Šta, izvini, da li... Da li inače kod vas u karijeri sve išlo Glatko? Pa ne bih baš rekla. Ne bih baš rekla da išlo toliko Glatko, ali nekako dok nisam prošla na takmičenju sa Zvezde Granda, a pre toga sam 7 godina pevala kao amater, dakle, van estrade, van medija, razne svadbe i tako dalje. Nije bilo lako, nije bilo baš tako glatko, ali kad sam prošla na takmičenju, posle toga je sve išlo glatko. Da li su planuju spotovi za neke pjesme? Da, između stvarno napornih nastupa i putovanja širom celog našeg lepog regiona, širom Bosne, Hrvatske, Slovenije, Srbije, svuda gde sam, ne znam ja više. Zaista. Evo, između svega toga imam 1-2-3 slobodne dana i ta ću snimiti 2 spota. Kako, ne znam, ali to mi je sad plan, jer sve mora da bude gotovo za septembar. S obzirom da u septembru izlazi novi album i da ima mnogo nastupa, pitali smo Radu da li će ovo ljeto naći vremena za odmor, jer je poznato da voli otići na selo i tu napuniti baterije za nove nastupe. Prate
moju karijeru, moju fanpage stranicu zvaničnu, preko 350.000 fanova, DM sat gde stalno ide reklama za nastupe. Stvarno sam prebukirana i koristim svaki trenutak da se naspavam, da odmorim, što se kaže, i grlo i kosti od silnog putovanja, stalno smo u kolima. I tako, ali volim da odem u selo, to mi je pravi odmor. Da li će biti tokom ljeta odmora negdje ili je sve radno? Sve je radno. Sve je radno. Biće možda posle 18. augusta, ali do 22. Što nije mnogo, to je nekih 3-4 dana. Ako uspem da pobegnem negdje, ja se nadam da hoću, ali ništa duže. S obzirom da je album u septembru, vjerovatno? Nema šanse, album je u septembru i svi vikendi su popunjeni do decembra. To je to, mogu samo na 4 dana maksimalno da pobegnem. Puno ste u medijima, stalo na naslovnim stranama. Kako vi doživljavate to, kako se borite u stvari? Vjerovatno ima i mnogo neistine, piše se. Kako vi se na sve to reagujete? Znate kako da, jako je nezahvalno, jako teško. Ja mislim da sam u stvari, da mene narod i voli, zato što do sada barem nisam bila nešto po medijima u tom smislu, neki prljaveš, neki skandali, prozivanje kolege i tako dalje. Ovo što se u posljednje vreme piše, malo se otrglo u mojoj kontroli. Sve što ja kažem, ne mogu da shvatim kako se to izokrene. Znači, zaista pojedini novinari imaju veoma bujnu maštu i moram da kažem da mi to ne prija. Pojedini naslovi mi zaista boli me, evo ja kažem, boli me i želudac i glava od pojedinih naslova. I ne znam više kako da balansiram, znači pokušavaš da sa nekim budeš korektan, da ispadneš dobar, pod znacima navoda, da kažeš nešto lepo, ali ne vredi. Da li je bolje demantovati ili pustiti jednostavno? Nisam više pametna, zaista ne znam, čekat ću da vidim šta fanovi kažu, ali mislim da, u stvari ja sam najviše sa snage uložila u novi album i neka pesme govore umjesto mene, mislim da je to najbolje. Što voli more, šta voli more, te roku što more, zvrstilo se dore, kada dođe zima, kada dođe zima. Neizbježna tema kada je Rada u pitanju je ljubav. S obzirom da njen momak živi u Americi, a da ona mnogo nastupa i putuje, pitali smo je kako uspije uskladiti obaveze i vezu na daljinu. Sve što bi odgovorilo na ovako jedno bezazleno pitanje i jedan bezazlen odgovor kod nas bi vjerojatno bio neki naslov sačuvaj Bože i sakloni. Ali evo, ja zaista se trudim da ne pričam uopšte ovo sve što čitate. Ja kažem jednu rečenicu i to vrlo, vrlo svedenu i vrlo skromnu. Ja kažem srećna sam, lepo mi je, pa na pitanje da li ti nedostaje, naravno da mi nedostaje, ali ne bi sad detaljno o detaljima, pa kakav je on, pa šta on ima. Ja uvek kažem, molim vas, ne bih da detaljišem, on je javna ličnost i ne voli da se priča o njemu, što ja potpuno podržavam, razumem, ali onda ispadne, ispadne naslov neki haos. Tako da, eto, teško je naravno uskladiti sve, pogotovo kad ste ovako prebukirane kao ja, pogotovo kad je to veza na dva kontinenta, ali sve se može kad se hoće. Uglavnom uspijevate. Pa, uspevamo, za sada da. Za sada. Kanal 6 televizije od vaše Rade Manojlović.